Halo, evo mene opet malo dizite, šta se kako se, jeste li dobro, ako niste dobro, morate biti dobro. Dobrodošli na novi YouTube video. Danas reagiramo na 5 Minutes Craft Part 3. Obožavate te videe, tako da ja jednostavno moram to snimati. Nalazimo se u drugoj okolini, trenutno sam u svom stanu u Zagrebu, priselila sam se u Zagreb, ko ne zna. Ide stan tur, sljedeći video nakon ovoga, ništa se ne brigajte. Bez nekog odugovlačenja idemo na video. Neću vas mobitelom svima ko prošla dva puta, jer mi mobitel malo... Iskreno, nije baš dobar, ali pišite mi li vam se sviđa taj način rada ili hoćete da vratim novo s mobitelom snimanje, tako da. Vjerovatno će ovaj video gledati oni koji nisu subscribe-ani, tako da bacite subscribe. Ako želite, ako ne želite, razumijem, kao, bilo bi mi drago i da bacite isto like, jer to puno znači i to je to, idemo na video. Ho, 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 ho. Ženska izlazi i mora zatvoriti vrata, super. Zamisli, ona se jadna pati što mora svaki put zatvoriti vrata nakon što dođe. I ona je sad uzela ove stvari i sad zavezala konop i stavila je kolu. I što sad? A svaki put kad dođe sad će se automatski zatvoriti. Jadna, joj, jadna ona, kako je teško zatvoriti vrata iza sebe. To je toliko teško, ja svaki dan kad se probudim kažem joj, sad će mi biti najgore zatvoriti vrata. Samo ovo napraviš. Zatvoriš. Samo jedan pomak rukom. Ne razumim. Ali dobro, ima postoje neki ljudi koji su ono malo čudni, ali nema veze. Ova ima japanke koje su je pukle. Hvala Bogu, pa japanke ne dođu 20 kuna onako negdje u Kauflanda. Sad će izrizat spužvu. Nemoj mi reći da će napraviti to na svoje japanke. Tu napravila neki nacrt kod arhitekt. Izala je sada i šta će sad... Ajme, majko. Ajme, šta su gadne. Ajoj, šta su gadne japanke. Pa joj, imaš za 20 kuna kupiti japanke. Bar japanke nisu skupe. Pa više dođe ovaj materijal šta si ti napravila sad nego japanke negdje. Unako sve po 12, brate slatki. A ovaj jede čips. To je ovaj smok. Iskreno, ja bi ovo jela šta god to je. I on će uzet. Prvo, ne da mi se ne bi dalo uzet šta piće, nego i ne znam držat. Znam si, jedeš čips, jedeš smoki i moraš... Pa dobro, okej, šporke su ti ruke, brate mili, ali ono uzmeš maramicu, malo ovako obrišeš. Neću ja s ovim drveni šta pićima, majke ti... Pa ne idem suši, brate. Uzela je slamku, zalipila malo lipilo. By the way, 5 Minutes Craft ne može bez ovoga lipila. Znači, to oni jednostavno, to je njima voda, to je njima život. To je njima jednostavno nešto što ne mogu bez toga živit. Sa slamka... Zalipila je slamku na čačka... Naj... Šta? Slamku na četkicu, pardon. Na četkicu. I šta će sad napraviti? Joj! Prvo, postoji nešto što se zove čaša. Mi na Balkanu, sad ne znam kako u Americi kod vas, ali mi na Balkanu koristimo ruku. Naš uzmeš ovako špina ide, ovako pipa, ovako curi i ti... šta je ova? Ovo je ono... Od tableta ili od vitamina i sad tu stavlja pastu, dobro. I tu sad stavlja ovaj baking soda. I sad je ona vanka. Aha, sad se teleportirala se vanka i sad će... Ne razumi, koja je razlika između toga umjesto da nosiš pastu za zube baš onako u tubi? Kao ne, ja ću uzeti pastu i stavit ću još 100 stvari i onda ću to zamrziti, onda ću čekati, onda kad budem išla vanka, ću imati to sa strane i onda ću to koristiti umjesto paste, jer pasta uopće nije lako za uzeti. Ne razumim. Aha, upala u blato. Brate, pa di ti gledaš u nebo ga šetaš? Šta će sad napraviti? Sad će... A, ne, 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 ne. Ona će zamotat nogu. Ona će zamotat nogu. Brate, slatki, ona će zamotat nogu, stat će od cirkulacija. Samo kako joj se ne bi bićva smočila. Jednostavno nekako, nemoj upast u blato. Gledaj, ako je ovakva rupa ispred tebe, pa čerce moja, kako to ne moš izbjeć? Krv ti do mozga neće, tako doći, nema boga. Tako da, ajoj, ova stala na govru. Fuj, dobro, šta sad napraviti? Uzet ćemo balun i spustit ćemo, dobro. Saka šeta. A, sad kad šeta, maknit će taj balun. Evo, jer ja ću sad u gradu šetat sa balunima na džonu. I ako me neko pita kao zašto šetaš sa balunima na džonu, ja ću reći, ne daj Bože da ugazi jednu govno pa da mogu skinit. Ajmo dalje. Dobro, momak i cura, ona se sa šminka, on tipka, on se uspava, ja bi se isto uspavala, dobro. I šta sad napravi, ona će stavit njemu ruž na palac. I stavit će malo selotejpa.
Dobro, otisak sad ima. Stavit će na svoj prst njegov otisak. Ćemo sad provaliti na mobitel. Ženska mu je ladno ukrala mobitel. Ovo, evo ga, FBI, sve žene koje gledaju ovo, ne vjerujete vašim muškarcima, iskoristite ovo, 5 Minutes Crafts. FBI, ne! 5 Minutes Crafts, da! Ova su spavala, brate mili. Znači, ženska su spavala dok vozi i šta sad drma se, dobro? Sad će sad maramu, zavezat će oko sica, dobro? I kao glava joj se ne mrda. Prvo, ostala bi bez kisika, stara. Znači, da je tam meni marama dok ja spavam, ja bi... Doslovno, ne, znači... Nije mi to... Nema dotok kisika, brate, slatki. Pogotovo ako je još vruće. Od... I vi kako to izgleda? Evo, ovaj će lik za policiju, vi ćeš sada. Evo. On to... On to slika kao ono glavon. To ću ja napraviti. Stari, da ja ovo vidim. Ja bi prvo zvala policiju i vjerojatno bi rekla, vidi ova ženska s sinkom ili uspavana, ili ubijena, ili brate slatke, ono, oteta. Ova u kinu jede kokice. I ova isto želi jest kokice. Podijeli malo, bože, pa nije ti za nje na svijetu. Znači sad skinit hudicu. Ne, okrenit će hudicu, pardon. Okrenit će hudicu. Stavit će kokice u kapu, jer je to baš čisto. Jer ja baš volim svoje hudice uprljati sa kokicama, masnim, slanim. I ona će se ovo sad jest tako. Jer ova ženska do nje isto ne može uzeti iz kape. Pukla veće školjka i ti ćeš sad staviti nudle unutra. Nudle. Popravit će WC školjku sa nudlama. Aj jao. Pa ako ti je pukla WC školjka, mislim da je stvarno vrijeme za novu WC školjku. Ja stvarno ne znam koliko dođe WC školjka, više nisam nikad razmišljala o tome, ali kao, nekako, ne znam baš jesu mi nudle stabilne za popraviti WC školjku. Ili kao, ko mi garantira da kad sidne da se neću ubost na te nudle. Aha, puka je pod i on stavi sad suncokretove sjemenke stavlja na pod kako bi to popravio. Ovaj stavlja rižu kako bi to popravio. I bruse rižu. Znači oni popravljaju stolove sa sjemenkama, sa rižama, sa nudlima. Kao, ne znam je li to dobra ideja. Ne, nikad nisam razmišljala o tome, ali brate, mili, znaš, ono... To je to od ovoga videa. Nadam se da vam se sviđa. Five Minutes Crafts, znam da vam se sviđa to. Meni je drago se vratiti malo na YouTube. Nisam baš dugo snimala, zato što, eto, ne znam, iskreno, što... malo sam glupa. Ali nema veze, vraćamo se malo jače, snimat ću vam te 5 Minutes Craftove. Pišite mi u komentare šta želite da vam snimam. Molim vas, na TikToku ne vidim, ali pošaljite mi na Instagram jer na Instagramu vidim poruke. Pošaljite mi videa od 5 Minutes Crafta koji želite da reagiram u sljedećem videu i možda vas ubacim u video, tako da zapratite me na Instagramu, tu mi šaljite poruke i videa. Do sljedećeg puta, se viđamo. Molim vas sve, pazite se i to je to. Ćao! Woo!